sad zapravo, znači prije ćemo malo o tom cijelom ono, sistemu metabolizma, ali pri samoj kreaciji lika postoji još jedna ovaj, fizička predispozicija koja utječe. Penis slider. Da, da. Koji dakle... Jel sam smio ovo napravio, ovo bad guy sam napravio. Ne, su okay, demonetizacija i to je da, to. Da. Evo, oh, nice. Evo da se opustim, ja ću reći da pričamo o veličini A, okej, okay, sad, okay, sad znam se, koliko daleko mogu ići. Da se opustimo. Da, okay, ne znam, to okej, okay, ti ne ćeš ovo rezat. Brimdon ne ide bipe. Okej, dobro, ajde, okej. Okay. E, pa daj to posti. Da. Da, on je zapravo u... ne, sorry, kao, super mi je kak te zbunilo. Da, da, malo, malo. I got dicks on my mind now. Da, i on je zapravo u obrnuto proporcionalnoj vezi, jel, sa statom intelekta, jel da, ili... da. Ne kažem da je to najbolje napravljeno. Ne kažem. Ali da, znači, ali u principu imamo... to smo bacili... Volio bi, ljudi to znaju dosta često gledati kao sa strane, to ste sad ubacili, i sad tu postoji kao situacija zakidanja kao pointova za skillove i sve te neke stvari. A više kad smo, zamisli si više kao bez toga, znači tak je bilo, imao si toliko znači pointova koje si možeš staviti u svoje skillove i sve te stvari. Onda smo još ekstra bacili, ajmo staviti penis slider i kad ti je znači na sredini to ti je normalno. Ako ga spustiš manje dobiš ekstra, a ga digneš više dobiš, gubiš, ne. Znači to je samo jedan više taj neki ekstra dodatak koji može imati utjecaja na gameplay ako hoćeš imati više ili manje, a i ne mora. Znači u principu čisti neki roleplay dodatak. Da. Jeste to isto po ovom realizmu kojem ste gradili ostatak igre kao jel average nekih 15 ili... to trebaš pitati ljude koji su radili, no to ne znam od kud se referencu vadili iskreno. Ja samo znam da svaki put kad sam započeo novu igru u skamu da... Jednostavno, iskoristio bi to i svaki put sam igrao, mislim, sa mikropenisom, što ti kažem. Znači, svaki put kad ideš igrati sa mikropenis, obavezno. Obavezno. Intelekt. Vjerujem, spasit će ti jako puno muke u igri. Ali ima zapravo, ali čekaj, zapravo ako dignem slider do vrha, zapravo i nema neki bonus, nešto, negdje, ono. Tipa da će se zombie onako stati kao, čekaj. Imaš se znanje da imaš jako velik pimpek u igri, kad da. Je to dovoljno za ego. Meni je. Okej, okay, da, zapravo, kad sad razmislim, imaš pravo da... Okay.